Dobro veče, evo nas 13. put smo na ulicama Beograda, a u preko 80 mesta u Srbiji se šeta. U preko 80, dobro ste čuli. Mi večeras premotavamo peti put. Ono što je bilo najvažnije u toku ove nedelje jeste da je onaj manijak nasilnik iz Brusa, onaj što ga zovu Jutka Butka, podneo ostavku zbog maltretiranja gospođe Marije Lukić, koja će inače biti večeras jedna odgovornica. Dakle, protesti, gospodo i dame, daju rezultate. Malo po malo, jedan po jedan odlaze. Inače, Jutka je izjavio da on u stvari ne daje ostavku zbog Marije, nego daje ostavku zato što zbog njega napadaju Vučića. Šlihtaro! Šlihtaro, šlihtaro, šlihtaro! Naravno, osim što je podneo ostavku, gospodina nasilnika će, nadamo se, kad se ovi protesti završe, sačekati sudski spor. Večeras ćemo pitati građane kako na to reaguju i naravno, molimo sve vas, prijavite te ludake koji vas maltretiraju na poslu, prijavite te nasilnike koji maltretiraju žene, prijavite one koji vam prete otkazom, prijavite sve, svakog od njihovih vrhunskih stručnjaka na mestu predsednika opštine, gradskog odbora ili nečega trećeg, svako ko vas maltretira, prijavite, zapisujte, jednog po jednog će sud sklanjati kad za to dođe vreme. Osim govora Marije Lukić, večeras će prvi put i političarka imati svoje mesto na ovom kamionu. Obratit će nam se gospođa Marinika Tepić. Sporazum naroda i opozicije počinje da deluje. Posle toga naravno idemo u šetnju da razgovaramo sa ljudima. Uživajte! Koje je Vučić optužio ovde da širite virus gripa. Pravi se da ne zna da mi ovde širimo virus slobode i da se sloboda brani kada je ugrožena i da nas čuje da nećemo stati. Sad me dobro slušaj, Aleksandre Vučiću. Misliš da smo zaboravili na ubistvo Olivera Ivanovića? Misliš da smo zaboravili helikopter, Savamalu, Pančićev vrh? Misliš da smo zaboravili Vulinovu tetku i Beograd na vodi? Misliš da smo zaboravili Deska iz Rakite? E pa nismo! Nećemo stati, jer nas unižavaš svakog dana. Vređaš nam inteligenciju, dostojanstvo. Otimaš nam prava svakom po nešto, najstarijima penzije, najmlađima perspektivu. Penzionere si sveo na to da kupuju lekove na foliju, a roditelje pelene na komad. Dok im pričaš kako žive, nikad bolje, sram te bilo. Sve ćemo ti naplatiti. Branit ćeš se možda sa slobode. Jer ova tvoja vlast je vlast uličara. Sve si oteo građanima.
Pokušavaš svakoga dana da šminkaš svoje lice u evropsko, u demokratsko, a ispod te šminke su gola sila, pohlepa i prostakluk. I ne teraj nas, Aleksandre Vučiću, da se ponovo stidimo kada treba da kažemo da smo iz Srbije. I ne teraj nas da ponovo menjamo adrese dragih ljudi u imeniku, jer ih ti ponovo teraš da iz ove zemlje odlaze. Ovo je naša zemlja. Ovde su vlast građani. Građani su poslodavci tebi. Odgovoran si nama i našoj deci, a ne mi tebi i tvojoj bratiji. Ponosiš se svojim Martinovićima, Rističevićima, Orlićima, Vesićima, svojim Gašićima, Zeljama, Lončarima. Oni jesu najbolje što imaš i vi zaslužujete apsolutno jedni druge. Ali oslobodit ćemo ovu našu zemlju od vas koji ste je zarobili i nećemo stati. Pobedit ćemo vas i znaće se red. Znaće se red pred slobodnim sudovima ove zemlje, pred lustracionim komisijama ove zemlje, pred akademskom zajednicom, pred profesionalnim novinarima, pred radnicima i ratarima i pred lekarima, naravno. I pred policajcima i vojnicima koje pokušavaš da pretvoriš u svoje sluge. Aleksandre Vučiću, kukavice! Nemoj više da nas maltretiraš beskrajnim monolozima i da izbegavaš duele sa opozicijom. Hajde na duel sa mnom! Hajde na duel sa Marijom Lukić iz Brusa! Dođi na RTS da ti mi objasnimo kako vi štitite ženska prava. Da tvom Martinoviću kome si ti obezbedio 5 plata. Ni to nije dovoljno. Nego mu treba još 30.000 dinara. Tako što je 9 žena ostavio na ulici u visokoj medicinskoj školi u Ćupri, od kojih su mnoge samohrane majke. Hoće RTS i ovo da prenese? Jer to je vaše pravo lice. Pohlepa, bahatost i podsmevanje slabijima. Izađi Vučiću na crtu. Kad se već stalno toliko hvališ da se nikoga i ničega ne bojiš na tvojim karavanima širom Srbije, gde moraš da zatvaraš ljude gvozdenim ogradama da ti ne bi pobegli sa mitinga. Znaš samo da lažeš, da kradeš, da manipulišeš, da uklanjaš nepodobne, da štitiš nasilnike. Ne znaš jedino da poštuješ svoje građane. I zato nećemo stati. Nikada nisi razumeo da je sloboda neprikosnovena i da je istina lekovita. I ja zato šetam ovde za slobodu, za slobodne izbore, za slobodne medije, za slobodno mišljenje. I šetaću dok ti ne vidim leđa. Neću stati. Živela slobodna Srbija! Ljudi! Ja sam Marija Lukić iz Brusa, koja je bila zlostavljana od strane predsednika opštine Brus. I ja sam ta koja nije htela i koja neće to da trpi. Ja
Ja sam ta koja će ići do kraja, makar po pravdu išla peške do Strasbura, ako je u ovoj zemlji nema, iako je selektivna i ako je pod pritiskom izvršne vlasti. Vi mi govorite da sam hrabra. Ne znam da li sam hrabra. Ne znam da li sam hrabra, ali znam da moram da isteram ovo do kraja. Ne znam da li sam hrabra, ali sada znam da nisam sama, jer me toliko vas sada podržava. Žao mi je samo što me ne poznajete kao pametnu ženu, kao posvećenu majku, kao poslovnu službenicu. Žao mi je što me ne poznajete po osmehu, po dobrim vestima. I žao mi je što je trebalo da dođem do ovde, da bi ljudi čuli u kakvom paklu živim i koliku torturu trpim od lokalnog šerifa i njegovih ljudi. Koliko Marija još znate? Koliko je jutki još u Srbiji? I nije ovo politika kao što kažu. Nikada se nisam bavila politikom. Ovo je borba za dostojanstvo, borba za čast i pravdu. I posle svih pretnji koje sam doživjela i koje doživljavam, za goli život moje porodice i mene. Borba za sve Marije u Srbiji. Nije dovoljno to što je na silu podneo ostavku, koja još nije i ne zna se kada će biti usvojena. Nije dovoljno jer mora da snosi krivičnu odgovornost za sve što je uradio. Nije dovoljno ako će opet šablonski odlagati ročišta, ako će sa svojim ljudima vršiti pritisak na sudstvo i isključivati signal kablovskom operateru. Jeličić je juče u saopštenju rekao da delo kojemu se stavlja na teret i za kojemu se sudi se desilo dok nije bio član Srpske napredne stranke, što je još jedno priznanje krivičnog dela. Ali nije rekao ono što piše u optužnom predlogu u kome se isti tereti za dva krivična dela, polno uznemiravanje i nedozvoljene polne radnje zloupotrebom službenog položaja, gde kaže da su ta dela izvršena u periodu od juna 2015. godine do decembra 2018. godine, kada je bio u stranci u kojoj je sada. I zato, još jednom ponavljam, ovo nije politika, ovo je borba za život i za pravdu. Ja nisam političarka, već dete iz bajke koje je reklo ono što svi već vide. Car je go! Lažni car Jutka Mali je go! Mene najviše buni medijski spinning. Aha. Znači, to je najveći problem koji, mislim, s kojim se borimo, što nema nikakve slobode generalnog glasa i što jednostavno rade neke stvari, uzimaju ljude, samo im ne puštaju osnovne stvari, znači normalan život, ništa više. Ne dozvoljavaju im da funkcionišu, znači odvode i brane, čak ajde u neku ruku da stavimo to što su medijski spinovali sve, sad su počeli da spinuju internet. Što je baš onako meni... Kako im to uspeva? Da li su to samo ti botovi ili... Pa ja mislim da, ja bi pre rekao doušnici. Mislim, meni je to bolja reč nekako jednostavno, zato što botovi su negde samim tim plaćeni,
prvo plaćeni, pa onda rade posao, a ja mislim da doušnici rade posao, pa su plaćeni. Odlično ste to razumeli. Mislice, ono, da me razumiju široke narodne mase. Odlično. A kažite mi, Vesić, znate Vesića? Da, da. Smislio jednu fenomenalnu ideju, a to je da se budžet Beograda puni tako što će se napraviti mnogo fontana po Beogradu i onda će od ubačenih novčića u te fontane, znate ono kao one ljubavne fontane pa se bace novčići, da puni budžet grada. Pa, ne znam, evo sad smo prošli ovde ovom ulicom, vidim da su povadili kaldrmu, pa me zanima šta rade s tim novcem što prodaju kaldrmu pa stavljaju fake kaldrmu, možda smo mogli od tog novca da nahranimo gladnu decu, a ne fontanama i novčiću. A ne od fontane, hvala vam! Pa ne, mislim, ja se to sad malo šalim, naravno, ali i ne šalim se. Znači, ima gomilu nekog priliva novca koji može da se iskoristi generalno da bi se nahranila stvarno ta deca. Prvo počevši od budžeta, mislim, ja sad vrtim praznu priču, odnosno vrtim priču koja je već, ajde da kažemo cene, što je sa cenama u Skupštini, samo kafe i ostalo, ajde da kažemo da tu bude, samo da malo više podignu cenu, oni imaju minimalnu zaradu, uradio sam u gostiteljstvu, na kafama se mnogo zarađuje, samo da malo podignu, pa što te pare ne idu ove, na primjer, gladnoj deci, ili sad sam dao najbanalniji neki primjer. Dobro. Znači, nego mi tu još dodatno mi plaćamo da bi neko tamo pio kafu. A recimo, oni imaju bolju ideju, ne da nahrane gladnu decu, nego da zaposle još 1000 komunalnih policajaca, ovo je istinita vest, nije news, net, dakle, 1000 novih komunalnih policajaca sa većim ovlašćenjima. Znači, moći će da biju slabije u prevozu još više. Pa to je sjajno. Mislim, nadam se da će da aludiraju na maloletne i na penzionere. Jer naravno je slabiji i nekako ih je najlakše skloniti odmah. Mislim, ne znam, ovo je dečko što je u pritvoru i ostalo, moj drug je već mjesec dana u pritvoru zato što je na Facebooku podelio fotografiju Vučića s nekom momčom, ja ne znam tačno šta je, ali njemu je devojka trudna, on je već mjesec dana u pritvoru i ja sam onako, ne znam šta da pomislim. Evo, ja ću vam odmah reći... Sve, zato što mi je baš nerealno. Ja ću vam odmah reći kako i da pomognete, i ovo će zaista da ide u emisiju. Dakle, pomozite drugu tako što postoje, naćete sajt gde advokati pomažu svim pritvorenicima režima besplatno. On ima već svog advokata, to nije sporno, već su u procesu, ali jednostavno ne može ništa da uradi. Mislim, oduzeta mu je kompjuter, imovina generalno, neke, odnosno imovina ta u vidu elektronskih aparata, i on se tamo sedi i čeka. Mislim, mi kao nešto guramo zemlju i trudimo se oko nekog naraštaja, da ne pričamo o trudnicama i ovom novom zakonu, generalno, ali znači on sad ima devojku kod kuće koja je trudna, koja trpi određen stres i utiče na plod bebe, zato što je on zbog jednog šera i jednog lika završi u pritvoru. Meni je to mnogo strašnije nego generalno bilo šta. Sve i da nije trudna, ali opet, mislim, o čemu pričamo, kako će... Koliko je već u pritvoru? Mesec dana. Pa zar nije prošao taj rok od 30 dana? Sve je prošlo, mislim... Može to da traje! U pritvoru je i dečko koji je maloletan zbog nošenja nekog protesta, zbog nošenja transparenta, isto takođe, mislim, koji je maloletan, a u pritvoru je, majka ne može ništa da uradi, jednostavno vezane su nam ruke. I to je problem. Sad, dokle će, mislim, nešto će sigurno se desi. Thank you.
mlađe da budemo ovde. Dobro, ako vi tako kažete. Važi, hvala. Evo mlađeg sagovornika. Kaže, gospođe, zaustavite nekog mlađeg. Evo mlađeg, ajde. A zašto? A vi? She doesn't speak Serbian. Okay. She's from Germany. Welcome to Belgrade. Have a nice trip. Mi malo samo na priču. A nisam ja se pita, mama mi. Misle da sam sa Pinka i ona... Razumem tu vrstu otpora. Ovaj nasilnik iz Brusa, Jutka Butka, je morao da podnese ostavku. Mislim, morao. Podneo je ostavku. Jeste zadovoljni tom činjenicom? Ne sasvim, zato što je rekao da je podneo ostavku, zato što je sve to protiv Vučića. E, to me zanima. Šta mislite, što oni svi uvek, kad moraju da podnesu ostavku, kažu, nije to zbog mene? Sebe, da zaštite sebe kako bi bili dalje uz Vučića. Aha, znači da Vučiću sve ide na leđa? Da sve ide, ne. Nego? Nego da zaštiti sebe, dobro, da bi bio i dalje uz Vučića. A to je, pa sad ako ne bude predsjednik opštine, biće direktor neke firme. Dakle, jednostavno, tako je. Hvala vam puno. Dobro veče. Jeste dobro? Jesmo uvek. Evo, ja sam fenomenalno. Samo da otkriven na ulici. Ja volim međunarod, ne bojim se naroda, nema šta. Samo da vas pitam, evo vas kao damu prvo, pošto ovaj Jutka Butka iz Brusa morao da podnese ostavku, mislim morao. Pritisli smo ga pa je podneo. Je li to dovoljno ili nije? Nije. Idemo dalje. Idemo dalje. Kako dalje? Lepo, rušimo sve. Svi će morati da podnesu ostavku, ne samo on. A kako to da, recimo, svi oni koji podnesu ostavku iz SNS kažu, ma nije to zbog mene, ja to zbog Vučića, neću da mi šef pati zbog mene. Pa i ovo sad što je on podneo ostavku je rekao da je napad na Vučića, na SNS. Pa da, pa idemo, napadamo i dalje. Vučić kaže, jeste, to je napad na mene. Jeste, pa jeste, napad je na njega. Dečko, doviđenja, pozdravljamo te. Što mi njega ne volimo svi, a on tako se trudi da nam ugodi. Vršnjače, imenjače, isteklo ti je vreme, doviđenja. Još samo jedno pitanje. Jeste čuli da Vesić ima fenomenalan plan da sad budžet Beograda pojača sa novčićima koji će biti ubacivani u fontane? To je nešto što do sad stvarno niko nije smislio. Fontana želja. Da, da. Pa okej, otići ću ja da bacim novčić i da nestanu. Da raščini sve naše želje neispunjene. Jer zaista niko to do sad nije smislio. A šta, a ovo pitanje za kontrolisanje gradskog prevoza, kako stižemo iz... Bravo! A to niko ne razmišlja. I 1000 novih, odlično, 1000... 1000 novih komunala... Vojnika, partijskih, mislim, komunalnih policajaca. Šta ćemo s tim? E, pa njih ćemo da onako angažujemo. E, moje kuce kaki vamo gde ne treba da kaki. Divni ste. Ćao. Ćao, dame. Po vama bi se rekla, ste sjajno raspoloženi. Uvek kad su proteste. Bravo. A što uvek kad su proteste? Šta vam tu najviše prija? Energija. Želja naroda da se nešto promeni. Da se stane na kraj bezumlju. Da prosto živimo kao normalan svet. Da jednom za uvek prestanemo da verujemo da jedan čovek sve može da reši. Da vlada pravo, zakon, da postoje institucije, da nestane strah iz ljudi. To je ono što je najočiglednije u ovom trenutku. Odlično. Večeras slavimo jednu veliku pobedu za dame, bar prvu, možda je mala, ali je prva u nizu. A to je da je ovaj manijak iz Brusa, predsednik opštine, mora da podnese ostavku zbog maltretiranja Marije Lukić. Kako vam se to čini? Pa malo zakasnilo, ali opet se ne bi desilo da nije bilo ove energije. Sigurno je, kao što i onaj čovek, predsednik opštine Grocka, isto ne bi otišao. Znači, nešto se pokreće.
Šta vi mislite što je... O Jutki Butki, mislim, što je baš sad podneo ostavku, pa još kaže, nije to zbog mene, nego neću šefa da mi napadaju. Pa, dečko je, eto, sažalio se, bilo mu jako neprijatno. Savez ga je progonila, verovatno zbog toga. A da, on i deluje tako, vrlo onako, potrešen je bio, da. Jako je potrešen bio i zbog tog velikog stresa, on je prosto bio prinuđen moralan čin da napravi i da to dovede u takvu stvar da... Posto se provuče. Jer u pitanju jedna moralna gromada i to je... To, kao i sva ostala rukovodeća krila u SNS-u. A kažite mi još samo ovo, verovatno ste čuli da gospodin Vesić ima jedan fenomenalan plan da skuplja ubačene dinare u fontane kojih će biti 1170 u Beogradu i da će to biti veliki doprinos za budžet grada. Kako vam to, ta ingeniozna ideja? U skladu sa njegovim razmišljanjem, apsolutno, ta njegova ideja je potpuno ništa novo, prosto genijalna kao i sve do sada što je pravio. Da, retko ćemo takvog naći, jel da? Mislim da je nezamenjiv. Yes. Mislim da je nezamenjiv. Zato ovaj gradonačelnik se i ne meša puno, pušta njega da sve radi. Potpuno čovjek, iako je doktor, on će prosto bavi se ptičicama, a ovaj se bavi konkretnim i genijalnim rešenjima. I samo još jedno kratko pitanje, kako da svi oni kad odu, recimo, sa svojih pozicija, svi kažu, ma nije to zbog mene, nego neću šefa da mi, bre, tu vređaju i diraju i to. Oni osjećaju iskreno, duboko žaljenje što je šef ugrožen. Duboko... Najdublje. Odgovornost zato što šef ugrožava. Da. Znate onu pesmu? Šlihtaro, šlihtaro. To je vrlo aktuelno, nikad više. Hvala vam, svako dobro, živeli. Ćao! Ajde prvo vas kao damu da pitam, kako vam se čini ova situacija što je ovaj Jutka Butka iz Brusa morao da podnese ostavku zbog maltretiranja ove žene? Kako mi se čini situacija? Da, otkud sad odjednom da je podneo ostavku? Prodat je. Mi ste pušteni iz vodu? Da. A šta recimo mislite o toj situaciji što je on rekao da on podnosi ostavku da ne bi Vučića napadali? Pa ovo je sve vreme napad na Vučića. Nismo mi ništa razumeli to. Ovo je sve vreme napad na Vučića. Nešto kao zavera. Zavera. Veliki krasmera. A kako to da oni svi nekako uvek misle o svom šefu više nego o sami sebi? Kome će da misle? A valjda prvo čovjek stavi sebe na prvo mesto. Ne, pa Vučić je prvorođeni. Zato je to. Da nije šefa, ne bi ni njih bilo. I to je tačno. Ne, nije. Neće ih ni biti još malo. Divni ste. To je jedna obična ironija. Zajebavaju se sa narodom. Kao da smo mi bolesni u mozak. Da ne možemo da razumemo šta je suština. Van pameti. Ovde, ako neko ružno pogleda neku ženu, od ovih opozicionara odmah kažu da je to neki mobbing i svašta nešto, a ovde imamo čoveka koji to godinama radi, maltretira žene, koristi svoju moć lokalnog šerifa i nemam reći, ali sam oduševljen što bar polako... Jutka po jutka. Stićemo do slobode. Moramo. Hvala vam puno. Hvala i vama što možemo da vas gledamo, da vidimo, da čujemo nešto pametno. Hvala vam!